vraćam se ako uspijem ovog riješiti odmah. U gliču je. U gliču je, u nekom, da. U stijeni ti je pušiš. Da, da, u gliču je, ja u gliču je. Očitala. Ne mogu mu ništa, u stijeni je, u stijeni, ne možeš mu ništa. Da, da, ne možeš mu ništa, u stijeni. Ovo, sad ću, ovo.